Dobro jutro, dobar dan, dobro večer, zavisi kada gledate video. Danas nam je 14. epizoda od Nur Travel. U 14. epizodi ćemo da pričamo nešto što je veoma interesantno i zanimljivo. Nekoliko godina ranije u stvari sam pokušavao par puta da nađem takav video ili nešto bar slično, međutim uopšte nisam mogao da ga nađem. Zbog toga sam odlučio danas da napravim takav video, bar da budem ja prvi. Pozdrav svima sa celog Balkana. Danas u našoj epizodi ćemo da znamo koliko ima sličnih reči između arapskog i srpskog jezika. U stvari sam pokušavao koliko sam mogao da skupim većinu reči koje su slični između dva jezika. Nadam se da ova epizoda će da bude vama zanimljiva i interesantna i možemo zajedno da naučimo dosta reči. Ali prije nego što počnemo ovu epizodu, moramo prvo da podelimo te reči na dve grupe. Prva grupa će da bude reči koje se izgovaraju potpuno iste, ali imaju skroz drugačije značenje, a dok je druga grupa, to su reči koje se malo drugačije izgovaraju ili ponekad su iste, ali imaju potpuno isto značenje. U stvari ću da čitam od ovog papira jer ima ih dosta i nikako ne mogu da ih pamtim. Prvo ćemo da pričamo u prvoj grupi jer nema ih u stvari puno, poslije toga ćemo da idemo na drugu grupu. Prvo ću da kažem reči na srpskom jeziku i šta znači to na arapskom jeziku. Salon je na arapskom jeziku primaća soba. Frizer, mi kažemo frezer, malo drugačije, ali to je zamrzivač. Far, u stvari to je miš. Fino je kifle. Nar je vatra. Torba, u stvari to je zemlja za sađenje. Sarma je vrsta papuča. Salama je muško ime, a u stvari imam jednog prijatelja, zove se Salama, tako da možemo da ga pozdravimo. Šuma je u stvari štap. Evo, idemo sada na drugu grupu. Prvi deo ove grupe to su hrana u stvari i piće. Prva reč je čufta na srpskom jeziku, dok je na arapskom kofta. Limon na arapskom je lajmun ili lamun, zavisi u stvari kako ljudi čitaju. Kebab je kebab. Kurkuma je kurkum. Šafran je zafaran. Kim je kamun. Mango je manga. Susam je semsem. Čokolada na arapskom je šokolata. Torta je isto na arapskom jeziku torta, kao što i reč alkohol. Mi kažemo na arapskom alkohol. Dok je reč čaj, kod nas je šej. U stvari na arapskom jeziku ne postoje slova č. I zato se kod nas na š. Imamo samo š, zbog toga se kaže ili se čita šej. Taze je taza. Bajat je bejit. Čarape je šarab. Podrom je badrom. Sanduk je sanduk. Čizme je gazma. Muštarija je muštari. Kesa je kis. Mumija, isto tako na arapskom jeziku se kaže mumija. Kavez na arapskom je kafas. Šifra je šafra. Mušamma je mešamma. Sala je isto sala na arapskom jeziku. Sedef, jako je slično na arapskom, ali se kaže sadaf. Vaza je vaza na arapskom. Gips je gips. Hemija je kemija. Balkon je balakona. Pantalone, kod nas se kaže bantalon. I zato nemoj da se čudite kad budete došli u Egipat ili ljudi koji su već bili u Egiptu pa su čuli Egipćani kažu bantalon ili bilo koje reči koje je na p pa onda oni to izgovaraju b. Jer u stvari na arapskom jeziku ne postoje slova p, zbog toga se izgovaraju na b. I zato se kaže bantalon. Tramvaj je turmaj. Balon je balona. Autobus se kaže autobis.
Baterija se kaže batareja. Dok je sapun je sabun, tuš se kaže doš, mikrofon je mikrofon, televizor je televizion, šorc kod nas se kaže šort, kantina se kaže kantin, kabel se kaže kabl, majmun kod nas se kaže majmun, žirafa je zarafa, katran je katran, dok pankrijas je benkrijas. Sljedeća je reč sultan, sultan, a može da bude u stvari sultan kao muško ime. Islam je islam, a islam isto tako može da bude muško ime kao što imam, ali kaže se kod nas imam i može isto da bude kao muško ime. Musliman je muslim, Adam je Adam, Kuran je Kur'an, Harim je Harim, Ramazan je Ramadan, a može isto tako Ramadan u stvari da bude muško ime. Sunnet je sunna, muftija je mufti, a posljednja reč je džamija, kod nas se kaže gemea. Tako da smo završili sada sve reči koje su mi tu na papiru. U stvari znam da ima dosta reči koje nisu vaše, nego to su turske reči, pošto nekad ste bili pod Turcima, kao što isto tako Egipat nekad je bio pod Turcima, zbog toga ima dosta slične reči između arapskog i srpskog jezika. Evo, dragi prijatelji, sa ovim smo završili danas našu epizodu. Nadam se da je epizoda bila vama interesantna i zanimljiva i još korisna. Ukoliko epizoda vama se svidjela, molim vas ne zaboravite da se pretplatite, da lajkujete i naravno da šerujete, odnosno da podelite sa vašim prijateljima da bi vama stigli sve nove epizode od Nur Travel. Hvala vam puno i gledamo se uskoro u novoj epizodi.